Drugari, dobrodošli u 30. epizodu, kraj serije Nika ne odustaj. Nadam se da vam se svidjela ova serija Nika ne odustaj. Ako da, lajkujte i subscribeujte se na moj YouTube kanal i da se zahvalim na 8000 subscribera, Jako sam sretna što smo stigli, a blizimo se još malo do 10.000, tako da da. Ovo je posljednja epizoda serije Nika ne odustaj i uskoro izlazi film koji će se zvati Ljubav ili novac. Uskoro to izlazi. Sutra izlazi, danas će izaći premijera koju će glumci glumiti u tom filmu, tako da da. I mislim da ste naučili važnu pouku od ove serije, da uvijek budete dobri, da uvijek pomažete svim ljudima i uvijek da budete dobre osobe i da nikad ne budete, da ne budete zli kao što je u ovoj seriji glumila Marijana. Da, ja sam glumila u toj seriji Marijana. I kako su tvoji utisci, da li ti je bilo zabavno što si glumila u seriji Nikad ne odustaj? Pa meni je bilo jako smiješno, samo što meni je bilo jako smiješno što sam morala da glumim jako zlu osobu, ali dobro, potom potom. Svakako je bilo jako lepo je bilo dok smo snimali i bilo jako smiješno i da. Tu su i svi glumci, tu je i naravno Baba Rosa, ona se sigurno pojavila nekih u drugoj, trećoj epizodi. Tako nešto. Da, sinku, ja moram da budem najveća glumica ove. Da, da. Naravno, kako bez Paborose, ovo je bio Elaine dečko. Da, ja sam stvarno što to nije dečko, tako da da. E, tu su i moje sese, ne znam da li su. Oni su došle u nekoj četvrtoj ili petoj epizodi. Jedanput su se pojavile. Da, jedanput smo se pojavile, ali dobro, ali je nam bilo jako samo dok smo snimali samo tu jednu epizodu, ali mislim da ćemo, u filmu da se pojavimo malo češće, tako da da. E, tako da tu je i moj muž, tu je i Marija Luka i svi smo tu. Kako je tebi bilo, Natalija, snimanje serije Nikad ne odustaj? Meni je bilo baš super, meni je bilo zabavno i bilo mi jako cool da snimam s vama tu seriju i nadam se da ćemo se još uključiti. A tebi, Elena? Meni je bilo previše zanimljivo da snimam ovako seriju. Jedva čekam da snimamo i film Ljubav ili novac. Jako mi je bilo zanimljivo da snimam zajedno s vama i sve tako i da. A kako je vama? Meni je bilo super, ne mogu ništa da kažem, osim da mi je bilo previše zanimljivo dok sam snimao seriju s vama, Nikad ne odustaj. Znači, serija je baš predobra, imala je samo 30 epizoda, ali je zato najviše poučna i naučili ste, drugari, da uvijek budete dobri ljudi, da ne budete kao Marijana što je bila u ovoj seriji zla, da maltretira osobe i da uvijek i ovo je važna pouka, nikad ne odustajte od vaših snova, samo pratite vaše snove i ako nešto ne možete učiniti, nemojte nikad odustajati jer ćete uvijek neki put uspjeti. Tako da samo nemojte nikad odustajati od vaših snova, tako da da. I zato je ta serija bila jako poučna i svi glumci su rekli da im se jako svidjelo da što su glumili u ovoj našoj seriji Nikad ne odustaj. Tako da i meni se isto jako svidjelo da glumim u ovoj seriji, bilo je jako zanimljivo da se družim, tu su i moje drugarice i oni su isto uživjeli i čistač što se ne vidi naravno. Tako da sad ćemo malo da igramo za kraj serije Nikad ne odustaj i mi se vidimo sutra u seriji, u filmu Ljubav ili novac. Tako da hajmo malo da igramo, da proslavimo kraj serije. Mi ćemo da sedimo. To da sedite, ajde malo dođite ovamo, igrajte. Mi ćemo tu da budemo, eto tako. E, ajmo svi da igramo. Čekaj ti, sinku, ja ću da igram. Naravno, kako bez mene, moram i ja da igram. Pa, Rosi, ti moraš da igraš. Dobro. Sad ćemo uključimo muziku. Ajde, dobro. Evo ga, idemo! Ajde, idemo i mi. Ej, idem i ja. Sad i ja. Idemo i ja, ću sad i mogu. Ja ću ovdje. Eto,
toga ja ću sada mode i ja ću ode. Ajmo! Ja ću ode. Kraj 35 epizode! Meni bilo zanimljivo dok sam snimila seriju. Da, svima je bilo zanimljivo. Da, da, meni to obično. Naravno. Wow, idemo! Za najbolji kraj serije Nikad ne odustaj. A mi ti da vidimo se sutra u filmu Ljubav ili novac. Tako da, da. To bi bilo to, drugari, i ako vam se svidjelo, obavezno lajkujte i subscribe se na moj YouTube kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!